Kada nas neko koristi i odbaci kao da smo obična maramica, onda to može znatno da utiče ne samo na naše samopouzdanje i samopoštovanje, nego i na celu sliku koju imamo o sebi. Mi tada postavimo sebi pitanje kako je moguće da nama ta osoba toliko znači, a mi njoj toliko malo ili skoro ništa. Možda njeno ponašanje kosi sa našim uverenjima o tome kako bi sve trebalo da izgleda i da funkcioniše, to je kako drugi trebao bi da se ponaša prema nama. Mi tada, pokušavajući da razumemo takvo ponašanje i takvo ophođenje prema nama, možemo da preispitujemo sve. Ili što je još teže, mi takvo ponašanje možemo uzeti kao potvrdu nečega što mi duboko mislimo o sebi, da nismo dovoljni. Zato je važno da držite na umu da vašu vrednost ne određuju drugi, nego vi sami. To što vas neko ne želi za partnera ne znači da vi nećete pronaći odgovarajuću osobu za sebe. To samo znači da ta osoba nije za vas zato što ne vidi vašu vrednost ili voljnost.